Posljum ljudi moji, ja vam svojom kažete da li sirma Microphonics, izustrojujem se na MCSG-u, mape Turbulence, valjda, jeste, ne znam. I ovaj epizodu snijem danas posle streama, znači današnji stream je bio užasno dobar. Znači dostigli smo 2000 gledalca ljudi, jako sam hype zbog toga. I odmah na početku da kažem teksture moje, Enderpack, PvP, kako već. Znači jako sam hype zbog toga jer smo dostigli 2000 followera na Twitchu. I eto, sad će biti vjerovatno mnogo redovnije stream, zato što evo, već 3 dana za redom snimam i streamujem u isti dan, onako daily. Što je onako baš teško, treba da budem pola dana na kompu. Ali, neću da prestanem zato što mi se jako streamuje i jako mi se snima u isto vrijeme. Malo ćemo da pričamo o jednom, da kažem, komentaru. Znači, juče sam čitao komentare na PvP sa Dexom epizodi i video sam dosta dobrih i dosta čudnih komentara. Jedan veoma, veoma čudan komentar mi je, kako da kažem, video sam jedan veoma, veoma čudan komentar. Ne znam tačno kako glasi, ali bilo je nešto u smislu kao, jer sam rekao u epizodi da mi se baš nešto ne igra Minecraft u posljednje vrijeme, ali kao, ne, rekao sam kao, tužno se zato što samo snimam Minecraft, hoću neke druge igre da snimam, i lik je rekao kao da sam glup zato što snimam Minecraft, da da ja snimam samo zbog subova, da ne snimam ništa zbog sebe, da ja to radim samo zbog para subova i tako gluposti, šta je rekao, nemam pojma ni ja. Ali to bukvalno nije istina, zato što ja Minecraft snimam prvo zato što mi se sad, u posljednje vrijeme mi se iskreno baš nešto ne igra. Ali nije da kažeš ono da baš ne mogu da igram, nego onako imam osjećaj kao da bi trebalo da snimim nešto drugo, ali ja plašim se ako snimim nešto drugo da niko neće htjeti da gleda. Jednostavno, meni se Minecraft igra, ali mi se ne snima, zato što nekako osjećam se loše kad uđem na moj kanal i vidim svaki klip Survival Games, Survival Games, Survival Games, Survival Games, Survival Games, ali ne znam, vama to nije čudno i vi svaki Survival Games moj odgledate i volite to da gledate i glupo mi je sad ja odjedno da pravim promjene, da prestajem da snimam redovno Minecraft, nego na primjer vi ste navikli kod mene da bude daily Minecraft, a ja sam mislio sad ne znam, da Minecraft snimam možda 3 put nedeljno, pa onda neku drugu igricu ili nešto, bilo šta drugo. Tih preostale dana, nemam pojma šta da radim, zato što ja ne znam, ako snimim nešto drugo, hoćete vi gledati. Razmišljao sam da snimam vlogove, možda to nekad budemo radili, možda nekad, ne znam, stvarno. Ali nekako želeo bi stvarno nešto drugo osim Minecrafta da probamo da snimamo, zato što ovako ako nastavim, nema šanse da dođem do svog cilja, jer jednostavno ta igra će uskoro da smori sve nas i uskoro niko neće uopšte ni igrati Minecraft. Zašto se random likovi, a to oni kao, znamo što je. Ovdje ima nešto, neki čest, ne znam gdje je sad. Zato što će nas Minecraft sve uskoro smoriti. Jednostavno ne može da nam bude zanimljiva ova igrica večno. Nekad će nas smoriti sve i ne znam, jednostavno imam osjećaj da bi trebalo malo nešto drugo da snimam. Sad ne znam kako bi se vi složili sa tim. Ali nemojte da mislite da želim da prestane da snimam Minecraft. Zato što neki lik je napisao kao, ako prestaješ da snimaš Minecraft, ja ću da te unsubujem i više nikad neću gledati. Ja nikad nisam rekao da neću da snimam Minecraft. Rekao sam samo da možda pored Minecrafta snimamo još nešto. A sad ako to budem radio, uradit ću neki simple video, ništa veliko, ništa naročito. Samo da vidim koliko vas će to gledati. Ako bude određen broj vas gledalo, naprimjer ne znam stvarno koliko, ako bude support, onda ću to snimati pored Minecrafta. Ako ne, onda ćemo snimati samo Minecraft kao i obično. Stvarno još uvek ne znam što da radim, zato što, eto, rekao sam, ne znam ko će sve gledati kad ja budem snimio nešto osim Minecrafta. Okej. Gde su sada ljudi? Je li ono lik? Ne. To su ovi fansovi, nekako se to zove, item frame-ovi. Okej, lik je na spawnu. Skoro full iron, ja sam užasno opremljen. Nemam ni leggings. Znači, užasno sam opravljen, sad ćemo doći na svetlo, zato što je lakše PvP-ati se. Ako umrem sad, samo ću da nastavim, zato što stvarno sam dobro, ispričao sam sve što sam želeo. Please get me that hit, bro. Give me that hit. Give me that hit, bro. Okej.
Ne znam da li je pojao Gepal, možda jeste, možda i nije. Evo sad je pojao. Okej, okay, ja mislim da sam mu sad skinuo te kao double heartove. Možda jesam, možda i nisam. Okej, okay, ubili smo ga bowlom nekako. Jedva sam ga ubio. Ali, ovaj kill je bio odličan, zato što pogledajte kako sam ja bio opravljen. Ne, mrtvi smo, fucking hell. Okej, samo ću nastaviti posle. U stvari neću nastaviti zašto sada kumrem. Rekao sam sve, više nemam ni šta da pričam. Jedino ako ovaj, nadam se da će prestati na starije, to je zato što ipak, ipak ono, ne znam, možda prestane, možda ne prestane, ne znam, nija sam. Biće fora ako prestane, iako ne prestane neću da se žalim, zato što sam stvarno rekao sve što sam želao i stvarno više nemam ni o čemu da pričam u ostatku ovog klipa, samo ću da pokušam da pobegnem od njega. Možda se sad ovdje okrenem da ga zapalim, zato što će mi malo biti lakše nego negde gde je gras dugačak, zato što evo sad gubim i regeneraciju, za koji sekund možda sam već izgubio, ne znam, ali pokušat ću da ga spamujem. Ne znam da li ću to uspjeti. I da rechangem armor. Ok, uspio sam da stavim jedan deo i to je to valjda. Sad kad je video kakav armor imam, pobegao je. Oh my god, da li je takav lik? Ovak, sad ćemo da ga targetujemo mi kao što je u nas. Nadam se da ću uopšte uspjeti da ga stignem. Nos mi jako srbi, lol. Bez ove informacije ne bi mogli sada da spavate, niti da jedete, niti da živite. Ali nema veze, samo malo. Koliko imamo strela? Imamo još 5 strela. To neću da potrošim ovdje, zato što će mi trebati za deathmatch. Bolje da čuvam za to nego za ovog lika kog. Možda i usim da ubijem ako se okrene. Ako ne, možda ga jednostavno zanemarimo. Ali vidit ćemo šta ćemo. Ovaj sad je deo dosadan. Najviše mrzim kad snimam nešto i onda nekog lika treba da targetujem da bi ga ubio jer je shit. Okej, okay. Mislim da ću uspjeti da ga ubijem. Mislim, nisam siguran, dobili smo iste hitove, imamo isto healtha. Nadam se da neće skočiti u vodu. Okej, okay. Uspjeli smo jedva da ga ubijemo. Deathmatch počinje još malo, još koliko igrača treba? Okej, još jednog da ubijemo ili neko još nas da ubije i deathmatch. Kad ću vidim šta nam ne treba, šta nam treba, možemo da kraftujemo strele što je cool. Neko mi upravo nešto napisao, nadam se da neće spamovati. Jer ne mogu sad izgledati s full screena, bit će vam onako crno, znate ono, kada izađem iz full screena. Sad ću da proverim da li je... Ok, nebitno. Samo da uzmem malo hrane i da možemo da nastavimo. Ok, lik se popeo ovdje gore, ne znam kako je uspeo. A gde je drugi? Tačnije treći. Damn son. Je li ono lik? Ne. Kako se ovdje popeo tu gore? Ne znam. Ok ljudi, evo nas nazad, znači tu je lik. Sad ne znam da li će početi da trči od nas. Tačnije da nam pobegne. Ili će nas napasti. Bilo bi lepo da nas napadne, da završimo konačno ovu epizodu. Ok, dobijam strafe i ubio sam ga. Nekako, sad ću da pokupimo ove stvari, treba nam ovaj Gepal. Okej, okay. Imamo i Gepal. Ovaj lik je tu gore valjda, sigurno neće sići još. Ali možemo da kraftujemo strele dok on ne siđe. Evo ga, došao je kao na clean up možda. Ne znam na šta je pokušao da dođe, ali mislim da je pomislio da sam ja low. A možda i nije. Ajde. Hoću strele, treba mi dosta strela za ovaj deathmatch, da mogu da ga spamujem. Imamo 52 strele, što je sjajno, sjajno. Malo da ga jurim da pomisli, ne znam nija šta, pa možda ga i ubijemo na ovom nevjerovatnom deathmatchu. Jer je ovaj game bio veoma, veoma dosadan. Bar meni je bio dosadan, srećeno mu komentari što sam imao o čemu da pričam, inače da nisam imao o čemu da pričam, smorili bi se svi. Gde je taj lik? Where are you mate? Ovdje, ne vidim ga od ovih. Znam se da može da prođe kroz sve ovo. 3, 2, 1, sad! Ok, uspio sam. Idemo sad. Imamo samo jedan Gepal,
moramo se paziti od spama, zato što naći ću pravi trenutak kada pojedem taj Gapple, ako će mi uopšte i trebati, ja mislim da hoće, zato što mi se ovaj lik čini kao pro, jer se popeo tamo gore. Wow, ja stvarno ne znam kako se popeo, sad ću da pokupim ove njegove strele, zato što mi mogu pomoći malo, ali on ima prednost što se tiče bowshotova, ima više bowshotova od mene. Ne mogu da ga shotujem. Oh god, mislim da ću uskoro jesti Gapple. Definitivno da. Oh god. Prišao nam je bliže nego što sam mislio. Ne znam, mislim da će nas ubiti. Ali pokušat ću try hard. Ok, to je bilo to ljubav za živine iz Nezbora. Dakle, to je klip, komentare što se skrojite i vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala vam svima što ste gledali do kraja i vidimo se. Poz!